jedan učenik, znači bilo je njih 15 koji nisu bili zadovoljni ocenama ili su imali jedinice, ili su bili neocenjeni. Svi su oni koristili priliku da ova prethodna tri dana dođu i da popravi te svoje ocene. Jedan učenik se ospavao, eto, tako da je ostao za popravni ispit. Tako da su, eto, svi na polaganju. Osim njega,